Prelazimo polako do jednog pitanja, ako tako mogu da kažem, škakljive prirode, s obzirom da se rade, su mnogi negodovali, pa se tu čulo mnogo toga i na račun hidroelektrane i tako dalje. Evo prilike da pojasnimo sada stvari. Rad gradskog kupališta, kompenzacija 2 je u vlasništvu hidrocentrale, tako, ali svih ovih godina unazad, Piroćanci, svi mi smo bili ponosni na to da imamo jedno tako divno kupalište koje je opremljeno infrastrukturom i na sreću, opet kažem, ljudi koji žive ovde, pa i oni koji sa strane dolaze, blagovremeno su potpisivani ugovori, sve to regulisano kako valja i kupalište je radilo. Ove godine tako nije. Gde je zapelo? Upravo u vašim poslednjim rečima se krije odgovor na celokupno ovo pitanje, a to je nije blagovremeno dostavljen zahtev od strane grada Pirota za formiranje jednog ugovora, odnosno sporazuma. Kada ste vi dobili zahtev? Zahtev smo dobili 15. juna, a 15. juna je inače ranije počinjala kupališna sezona. U nekom ranijem periodu su iz sportskog centra Pirot ka nama stizali zahtevi, dakle, početkom maja meseca, pa smo imali vremena da to sve prilagodimo i da pripremimo objekte, da to bude baš onako u skladu, ko što rekao ste, da bude ponos svih nas, međutim ovaj put se to zakasnilo, ne ulazim u te razloge, ja smatram da je došlo do politizacije tog problema od strane nekih i ljudi ili od strane nekih institucija u gradu, ali u ovom trenutku ne bih htio. Da li se možda nešto bi promenilo u sistemu odlučivanja oko svega toga? Ranije se nekako čini se brže stizalo do potrebne dokumentacije, sada nekako traljavo. Pored toga što je, znači, opet napominjem, zakasnio zahtev od strane nadležnih iz grada za formiranjem ugovora o primopredaji kompenzacije bazena 2, odnosno kupališta, nastupio je i problem u tom pogledu što se reorganizacijom EPS-a nivoi upravljanja su se malo promenili u odnosu na to što je nekada bilo, pa sada, evo, malo pre sam bio na vezi sa direktorkom koja čini sve što može zaista da dobijemo potrebno odobrenje i dokumentaciju od strane Direkcije za imovinu Republike Srbije, jer sada je takva procedura da mora da dođe do tih instanci. Dakle, EPS nema problem sa tim da objekat kompenzacioni bazen 2, kao i u ranijem periodu, da gradu na korišćenje, ali se prva stvar se veoma zakasnila u zahtevu i druga stvar, sada je procedura malo glomaznija jer mora da ide i do Direkcije za imovinu. Da li to znači da će Piroćanci ipak imati ove godine bazen? Činim se napore da to bude u toku ove sedmice kako bismo imali taj ugovor potpisan i da možemo dalje da uradimo sve da se taj objekat pripremi onako kako valja. Mi smo sa naše strane uradili ono što smo sa sportskim centrom Pirot dogovorili septembra meseca prošle godine kada je izvršena primopredaja, odnosno kada smo mi opet, da kažem, uzeli objekat u nadležnost. Tako da smo uradili rekonstrukciju sanitarnih čvorova, tako da smo obnovili tu betonsku ogradu, da kažem, oko samog kompenzacionog bazena 2 i tako dalje. Ali je, znači, neophodno da se uradi nešto što čini mi se da u toku prošle godine nije bilo na dobrom nivou, a to je održavanje čistoće i higijene, što je u nadležnosti grada, odnosno u slučaju prošle godine opštine i sportskog centra Pirot. Dakle, ne mislim na higijenu mokrih čvorova i tamo gde naši sugrađani i svi mi idemo, ali mislim na samu čistoću dna bazena. Dakle, na to je moralo da se obrati bolja pažnja, tako da ukoliko se sad to uradi na jedan dobar način, evo ja očekujem, kao što rekao, u toku ove nedelje da taj ugovor bude odobren i pozivam predstavnike i sportskog centra Pirot i grada Pirota da dođu i da dogovorimo dalji režim rada hidroelektrane u cilju što boljih uslova za sportsko-rekreativne aktivnosti na samom kupalištu. Veliki broj ljudi ide na kupalište, ali takođe veliki broj ljudi ne zaboravlja staru dobru Nišavu. I tu opet, na neki način, ako tako mogu da kažem, kritikuju vas u hidrocentrali da ste im oduzeli reku. Jer svedoci smo da je korito Nišave često ispunjeno do samog vrha.
Šta predviđa režim rada hidrocentrale? Koliko sati rada dnevno? Reka je opšte dobro, te ne smatram da bilo ko ima pravo da je uzme, pa to i ne čini. Znači, ni mi nemamo nameru, niti smo uzeli bilo šta od nekoga da bismo to nešto trebali da vratimo. Dakle, jednostavno, korito Nišave je dobilo svoj oblik takav kakav ga znamo unazad nekoliko godina, upravo izgradnjom hidroelektrane Pirot. To je, dakle, nešto što je u tom trenutku ZEP, kada je bila građena hidroelektrana Pirot, učinio kako bi izvršio kompenzaciju za ono što je na neki način tok Nišave promenjen u uzvodnom delu od grada. Da, režim hidroelektrane je takav da smo projektovani za 4,5 do 5 sati dnevnog rada, kao što je i kompenzacioni bazen 1, dakle ovaj veliki bazen, projektovan za tu količinu vode od negde 600.000 metara kubnih. Sve preko toga, kada se radi, kao što je to bio slučaj preprošlog petka, pa sam obavestio sve medije da podhitno obaveste ljude da će biti ispuštana voda iz hidroelektrane, dakle mi smo tog dana radili 12 sati. Jednostavno, ta voda nije mogla nigde da se smesti i morala je da bude polako ispuštana u Nišavu. To je zahtev dispečara, to je zahtev elektroenergetskog sistema, to nije do nas da bismo mogli da kažemo hoćemo ili nećemo da to uradimo. Da li je na takav način dispečar prekršio propisani režim rada? On je najverovatnije morao da uradi sve u skladu sa raspoloživim elektroenergetskim kapacitetima u tom trenutku da bi održao elektroenergetski sistem stabilan. Znači, uvijek se polazi od prioriteta. Znate i sami kakav bi se gubitak desio, na primjer, pođimo od našeg grada, pođimo od infrastrukture u našem gradu, kada bi se desio nestanak električne energije, recimo Tigru, ili kad bi se desio nestanak električne energije institucijama kao što je bolnica. Dakle, moramo da imamo u vidu značaj snabdevanja električnom energijom elektroenergetskom sistemu Srbije, a naravno i nas koji smo ovde koristili. Ali da bi se taj viši interes zadovoljio, mora da se vodi računa i o drugim interesima, kao što je očuvanje životne sredine i bezbednost građana. Mi na jednoj strani, dakle, eto, rekli ste sada da je samim tim da bi se sačuvao sistem, dispečer bio prinuđen da naloži rad, što naravno nije u vašem domenu, vi samo ispoštovali njegovu naredbu, ali Nišava je često, kažem, ispunjena do vrha, a bez ikakve ograde ili kakvog upozorenja. Da li režim propisuje da se voda mora ispuštati u toj količini, u količini bujičnih voda? Režim rada elektrane je, kao što rekao, 4,5 do 5 sati. Sve ono što je havarijska situacija, kao što smo imali slučaj, evo sada, tog preprošlog petka, je jednostavno iznuđen potez i moralo je da se u tom trenutku tako uradi, jer ne bi imalo gde da se smesti voda, u protivnom poplavili bismo polje. Tako da, to je alternativa. Da bi se struja proizvodila i da bi se izbegli gubici, tako? Tako je. Tako je. Mislim, ne bi to bili samo gubici, to bi dovodi se u sistem, dovodi se u pitanje egzistencija elektroenergetskog sistema kao takvog. A da li to opet na drugoj strani znači da se nedovoljno vodi računa o ekologiji i o samim građanima, s obzirom da voda ide koritom Nišave, satima kao... Da, sa tim mogu da se složim, zbog toga vodimo računa maksimalno o tome da, znači, imamo, ja sam dao nalog našoj službi proizvodnje, da u toku letnih meseci, osim u takvim havarijskim situacijama, da se nikako voda ne ispušta direktno u Nišavu, već da se čuva u kompenzacioni bazene maksimalno što može, a da se u toku noći ispušta i prazni lagano bazen. Da li se može napraviti sinhronizacija rada i ispuštanja vode iz bazena u Nišavu? Da se zadovolje potrebe, dakle, da vi radite možda i 15 sati dnevno i 20, ali da voda iz kompenzacija u reku odlazi u nešto manje količine nego što je sada. Upravo sam malo pre rekao da to ni teorijski ni praktično nije moguće, iz razloga što je kompenzacioni bazen 1 predviđen za 4,5 do 5 sata. Ako uzmemo recimo da je to 5 sata, vodu koja prođe kroz agregate
u 5 sata proizvodnje smestit ćemo u kompenzacioni bazen i ni jedna kap neće da prođe u Nišavu. Ali šta ćemo sa vodom od tih, od tog petog do onog 12. sata, kao što sam rekao da pre desetak dana da smo radili. Dakle, mi 7 sati bismo onda morali svu tu vodu direktno da puštamo u Nišavu, što je onda veća šteta, tako.